najavio da će pokušati ponovo kod Dalile, car spreman za novu rundu sa Dragojevićima. Ovo je njegov plan. Filip car je bio raspoložen za priču večeras, ali se Lazaru Čoliću zoli spavalo. Molio ga je da priča sa njim, Čolić je odbijao, ali je najavio haos za žurku. Idi vidi tamo, da li ćeš napraviti slađu ili ređu, cedevitu, rekao je Zola. Ne zanima me to, govorio je car. Depresija se ne izbija tako lako, večeras će mi biti na 100%, dodao je Čolić. Nemoj molim te da spavaš. Ana, da li ti spavaš? Pitao je Filip. Ne znam, odgovorila je ona. Pričajte malo, ja idem da spavam. Šiz pravimo večeras, poručio je Zola. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.